A ja se zovem Marinko Ača i dolazim iz Žepča. Došlo mi nešto, hajde da vidim, bavim se time već dosta dugo vremena i ono, hajde da vidim koliko ja to vredim. Čisto već dolazim u taj stadion kad bi trebao da, da mi to neko kaže, ej, vrediš, ej, ne vrediš. Ne mogu ni ja sebe da ocijenim, znaš. Jedni viču, dobar si, strašan si, drugi viču kao, a mogu to i bolje, tako, hajde da vidimo ko je u pravu, ova većina ili ova većina. Muzika je druga moja žena. Ne gledaj me tako dok se ludi snovi lome, prevarit ću sebe, srce nudi više no što može. I što mu je sudbina, svet od lošeg vina, svet od lošeg vina. Sama dugim odanka, ti si moja ljubav, jedina na svijetu odanka. Koliko te volim, ne znam da piše Adanka. Jer si ti život moj. Ja moram da pijem, da ublažim bol. Oh, kako je tužan ovaj život moj. Oh, kako su noći duge danke. Marinko, znate li šta je ovo? Zvijezda mogu biti i ja. Evo, ja sam vam prvi put dajem ovaj karton jednoj osobi, evo dali smo vama. Obratite pažnju na naš zvijezdani karton. Profesor ga pokazuje jednom od učesnika, on je Marinko Ačaji. Zvijezdani karton članovi žirija daće samo onima koji već na audiciji pokažu svu raskoš muzičkog izraza. Onima koji su neskriveni talenti i koji su pokazali da sigurno imaju snage da prođu u dalji krug takmičenja u emisiji Zvijezda možeš biti ti. Pa bilo je super, onako malo, imao sam neku tremu, ne znam ja sam zašto sam imao tremu, ali ovaj... Ali kad spustili maticu, sve je krenulo ono i dobio sam pohvalni karton i to je to.